Dame i gospodo, drage kolege, vaše ekscelencije, sačekat ću vas ja samo da stavite slušalice. Ja neću govoriti ovaj ceo svoj govor koji mi je napisan. Jer ako budem nastavio ovim tempom, mi ćemo lagano da uđemo u večnost. I ko kaže da je lako ući u Evropsku uniju, kada evo već 3 sata raspravljamo ovde o tome. Ali ovo je možda pravo mesto da kažem nešto kraće. Možda bi neki političari mogli da ostanu malo duže u manastiru, da ispovedaju svoje grehe. Tako da, ja vam se zahvaljujem što se ovde na ovom mestu održava ovaj forum više godina. Ja sam ovde bio pre 4 godine, zajedno sa Hašimom Tačijem, posle potpisivanja Briselskog sporazuma. Pokušat ću da govorim, da ukratko kažem, da vas ne bih dalje zadržavali. Mislim da je najvažnija stvar da se vi izborite da sačuvate Evropsku uniju dok mi ne uđemo u nju.